Više nije iznenađenje, kako mi to kažemo, nije vest kad je osvojio zlatnu medalju. U tom broju zlatnih medalja, gde je mesto ovo izdanje? Ovo mi je najbliže srcu, zato što sam imao velikih muka dok sam pokušao da je osvojen, da kažem svoje. Tog dana imao sam veoma veliku prehladu, imao sam stvarno velikih problema, ali sam na kraju uspio nekako da opravim taj dobar rezultat. Kada su rekli, tog i tog dana je streljaštvo, prvo što mi je palo na pamet, to je ti i zlatna medalja. Nekako mi je to bila asocijacija. Opravdao si? Pa, nadam se da sam opravdao. Dobro, ti si neko uslovno novo ime. Tvoji prethodnici su se afirmisali. Koliko si spreman da ideš njihovim putem, a izazovi su veliki, imaš, da tako kažem, slavni i poznate prethodnike? Kako da kažem, živimo u težim vremenima nego što se oni su imali neke bolje uslove. Za nas su ti uslovi ostali, dok su svi ostali napredovali. Mučimo se malo, ali nastavit ću da treniram i nadam se da ću da ih premašim. Streljaštvo je sport koji je poseban, potrebno je, malo pre si pomenuo, ozbiljna tehnika, dobra puška, da sve bude oprema i tako dalje. Gde smo mi kao družina, kao klub? Pa, i u kojoj meri to nadvladavate kada se takmičite? Pa dosta prevlada, mi imamo u Pirotu, nemamo te neke potrebne uslove koje imaju drugi strelci u drugim gradovima. To je stvarno veliki nedostatak za naše strelce. Nadamo se da ćemo otvoriti ovo streljanje i dobiti elektronske mete da bi mogli da treniramo kako se zapravo puca na tim takmičenjima, a ne da naši strelci prvi put probaju tu tehniku na nekom takmičenju važnom republičkom. Jel vodiš evidenciju, koja je ova zlatna medalja, pod kojim brojem si je zaveo? Pa ne vodim baš evidenciju, ali tu je blizu negde oko 40. Sve čestitke. Hvala. Samo napred.